Veso! A ja dolazim ovdje da mom Vesi, a i svima vama, a i vama napravim jedno pravo jelo, ovog puta onako crnogorski specijalitet, bez mane. Gdje mi je za ruke nešto da perem? Evo, ovaj jagnjetina. I to jagnjetina u mleku. Pa se kuva, pa se peče, pa je prste da poližeš, raspada se. A znala sam ko će se prvi oglasiti kada je crnogorski specijalitet. Evo. E, ovako. Dakle, jagnjetina u mleku. Uzmete kilogram i po jagnjetine ili, ako vas je više, a vi samo poduplajte ili stavite tri puta više kako vam volja, stavite u lonac šerpu neku veliku. Ako imate više, onda mora biti veća od ove moje. I nalijete mlekom. Po receptu ide litar i po mleka. Ja sam ovdje stavila mnogo više. Sad ću ovdje malo i da ugrem, pošto mi je stajalo dok smo mi tamo pričali. Stavila sam više zato što je bilo potrebno da prekrije svu jagnjetinu. Dakle, u odnosu na to kolika vam je ili kakva vam je šerpa, toliko ćete naliti. Od viška glava ne boli. E sad, oni koji su negde na selu pa imaju svoje mleko, oni će staviti domaće, pa će to... A ako imaju svoju jagnjetinu domaću, mi nemamo, ali smo se snašli. Našli smo što smo imali. Mleko nije bilo domaće, jagnjetina kažu da jeste, sad kupili smo. Kako god. Evo ga. I sada, kada stavite to da se kuva, dodat ćete malo soli, malo bibera. Ja sam već sve stavila da ne bih sada ponavljala da ne bude prejako, pošto je ovo skuvano već ovdje. Dodate dva lovorova lista ili malo više, opet kažem u zavisnosti od toga koliko ste stavili. I onda kuvate, boga mi, dobrih sat i po vremena. Da. Malo poklopite, pazite naravno da iskipi jer je tu je mleko. I stavite neku srednju vatru. Dakle, ne na najjače, ne na sad skroz malo, ali recimo neka petica, ja imam 9, pa recimo neka petica, na mom kod kuće bi stavila, pošto nekako baš mi je jak taj šporet, stavila bi čak na 2, 3. Nakon nekog vremena bi smanjila temperaturu, ali je bitno da to bude nekih sat i po vremena. E onda, kada se skuva nakon sat i po vremena, uzimate, ugrete naravno rernu, tamo je, i uzmete... Ko ima one prave glinene činije, super. To nam je Vesa, njegov Instagram profil. Vesa i 198, ja vidim svi mašu tamo. Vesa, vidiš kako si popularan? Pa vidim, hvala vam, ja ne znam šta da kažem. Ja stvarno ne znam šta bi bez vas radio. Vesa u raznim situacijama. Vesa 1984 kaže nema toliko para, ali nema ni toliko godina, ne znam šta imaš onda toliko. Pa imam samo vas, rekao sam. Ne znam šta. Samo za tebe danas, jagnjetina u mleku. Hvala ti, stvarno sam gladan. Bez šale, da. A i ne bio šta se sam sve ovdje pravio. Dakle, ako imate zemljane posude, uzmite ih. Ako ne, ova će naša vatrostalna poslužiti. I sada... Dok vam se ovo kuva, imate vremena da isečete džak krompira, a ne samo 4 komada. Tako da isecite fino. Ja sam stavila bilo vodu da ne potamni dok ne dođem ovdje da vam sve to pokažem. Na neke malo veće komade isecite i onda poslažite. I pored 4 krompira oveća ili mnogo više, ako pravite mnogo više jagnjetine, dodat ćete i šargarepu. Ovdje imam 6 komada. Opet kažem, ako pravite za više, onda više i šargarepe stavite. Slobodno može biti u komadu, jer ona će na kraju bukvalno kao jagnjetina da se raspadne. To onako, ne znam da li vam treba nož kad jedete, vam i ne treba. Samo ono bukvalno, opa, opa, tu je tu. Samo bukvalno onako kako uzmete viljuškom, ono se odvaja jedno od drugog. Sada ću malo da stavim preko suvog začina ili soli, šta volite. Tako, neću sve jer ću staviti i kasnije kada prebacim jagnjetinu. Onda prebacite meso, pa... Posle, mislim, ovdje imamo manje mesa, nije cijelo, nije kilogram i pol jer su već jeli. Tako da izvinite.
zamislit ćemo da jeste. Nisu čak čekali da se ispeče. Jeli su i ovako skuvanu samo, što znači da i to može. Onda ostatak prelijete ovim mlekom. I možemo da dodamo, ako potrebno, malo suvog začina svuda i preko jagnjetine. Osjetit ćete već. Umočite malo slobodno hlebom i probajte da vidite da li je dobro, da li nije. E sada, stavljamo na 200 stepeni u rernu. Ali prvo ide ovako poklopljeno, a onda, i to sat vremena, nakon sat vremena, kažu, treba otklopiti i onda još pola sata peći otklopljeno. Dakle, opa, čekajte, pogledajte ovaj dok se ovako... Sad ćete da ga vidite kad izvadim. Evo ga. Sat vremena poklopljeno, 200 stepeni, pola sata otklopljeno i onda dobijete ovo. Jedina masnoća unutra koja je, to je ovo od jagnjetine. I sada ide spektakl. Na crnogorski način, čekajte ovako. Opa! Nemam neku drugu prikladnu, pa ću uzeti ovu. Neće ništa smetati. Pogledajte sad ovo. Pa zagrabite i jagnjecinu i krompir. Vidite ovo. Može. I jao, ljudi moji. Evo, ja ubrzavam sa lusterom. Ubrzaj, ubrzaj, neće se ti nestati ovdje. Evo, brzo. Pogledajte vi ovo. Ovo je za našeg Vesu. Evo ovde. E, hvala Nataša. Evo sad ću... Ubrzaj, ubrzaj. Evo, evo. Ja mislim da je ovo gotovo. Na pola. A ovo je za našu Tamaru. Evo ga. Sto... Eto, pogledajte ovdje kako se raspala, odvojila se sama ovo meso. Tako, evo, Tamara, za tebe ovo sve što je ostalo ovdje. Kaže, gledamo, gledamo. Ovako. I ovako. Rekla sam, noži ne treba, stvarno ne treba. Pogledajte, ovo se samo razvaja. Miriše, jel tako? Pogledajte ovo tu kako se raspalo sve. Pa samo ovako uzmete i ovako i... Izvolite! Ajde! Kaže da pa mora meni, ja sam iz Crne Gore, pa evo. Jer vidite, došli ovdje vlada i uzimaju. Oni jedu ceo život, to dajte nama malo da probamo. Ne, ovo se obično sprema u kotliću. U kotliću, jel? Da. I osnovno je da na kraju bude tako da se topi ustima i postigla si to, baš se topi, stvarno se topi. Nije u kotliću, ovdje je... Ali ima jednu manu. Koju? Pa mislim da neću moći nikom da dam, ovo ću sama da pojedem. I ja volim sama da jedem Veso. Bože što ste slični, svi volite sami da jedete. Ima još, bez brige. Veso za tebe je spremno. Muzika.